pre 4 godine, kad si pričala, evo, završila sam osnovnu školu, sve do ovoga je bila šala, a sad počinje prava priča, a evo, prođeš od te 4 godine, malte nek, kao tren. Jo, meni pričate, nije kao tren, kao delić sekunda. Ja ne mogu da verujem da sam ja završila gimnaziju i da sam postala svoj čovek polako, već počinjem da postajem svoj čovek, odlazim, odgledam se od roditelja. Šta da vam kažem, ne bojim se puno Beograda, ali svakako imam taj neki jaz, jer treba se dokazati tamo, treba pokazati ko si, šta si, koliko vrediš. Realno gledano, lige male, lako je ligu pokazati da si najbolji, treba pokazati da si to i u Beogradu, treba nastaviti da budeš ono što si i ovdje. Jer ja sam ovdje zaista postigla ogromne rezultate i želela bih da u Beogradu budem još bolje. Da počnemo od kraja, pa ćemo se vratiti na sam početak. Evo, prošao je prijemni ispit. Jeste. Kako je bilo? Na prijemnom ispitu je bilo sjajno. Ja sam jako dobro uradila test. Od 100 poena imam 93. 30 sam na rang listi, 9 rezultat. Jako sam zadovoljna. Pogrešila sam samo 7 pitanja. Prezadovoljna sam. Upala sam na budžet normalno među prvih ono 50. I što da vam kažem, oduševljena sam pravnim fakultetom, smatram da nisam pogrešila u izboru, jer mi pruža mogućnost za sve ono čime ja želim da se bavim. Bilo da je to televizija, bilo da su to neke druge nauke, neću sad u tome da otkrivam još uvek svoje cilje u životu. Pruža mi sve mogućnosti, napomenula sam, jedva čekam da krenem tamo, ja imam takmičarski duh, volim da se takmičim. A sad ne da bih ja bila bolja od nekoga, nikada u životu nisam želela da budem bolja od nekog, uvek sam davala samo svoj maksimum i uvek sam bila to što ja jesam, Jovana Jeremić. Tako da ću i na fakultetu, neću gledati sad da ja budem bolja od nekoga, jer kad gledate da budete bolji od nekoga, da nekog sustignete, da ga prestignete, to loše utiče na vaš život, prvenstveno na zdravlje, a zatim i na neku vašu psihičku stranu. Samo ću dati svoj maksimum. Ako je to petica, ako je to devetka, ne bude devetka, ako je desetka, desetka, ako je osmica, osmica, to je moj maksimum. I to moji roditelji su uvek poštovali. Nikad u životu me nisu terali da budem nešto što ja ne mogu zapravo. Uvek sam samo davala svoj maksimum i taj maksimum zaista bio dobar maksimum. Vidi se po rezultatima koje sam ostvarila. Za one koji ne znaju, koliko je konkurisalo? Konkurisalo je 1500 učenika i svi su oni bili primljeni u startu, jer pravni fakultet i prima 1500 učenika, studenta zapravo. E sad, bilo je pitanje, test se radio samo da se vidi ko će da bude na budžetu, ako neće da bude na budžetu, eto. A inače, svi su bili u startu primljeni, jer je manji odaziv nego prošle godine, onda da se razumemo. 30-a si, međutim, po rezultatima koje su postigla... Deveta, ja imam 93 poena, 30 na rang listi, zato što, na primjer, s 93 poena vi imate po 5-6 učenika. Praktično, ja od 25. do 30. mesta imaju učenici po 93 poena. Bitno je samo da sam ja na budžetu, to je najbitnije, 600 se prima na budžet, a 30-a, kako su oni to slagali po imenima, prezimenima, to je inače 9. rezultat, to je ono što je najbitnije. Mislim, 9. rezultat, a 30-a na rang listi. Evo, otkrićemo našim gledalcima da je bila tvoja želja da priču počnemo baš odavde. Zašto baš odavde? Sad ću da vam objasnim. Prvenstveno, ovdje gdje sad sedimo, ovaj restoran je stvoren 1975. godine. Stvorili su ga moji roditelji, gradeći prvenstveno sebe iznutra, zatim iz polja. Vredno su se borili za sam ovaj kapital koji imaju i isključivo svojim trudom i radom su do njega stigli. I ja sam zbog toga ponosna. Moji roditelji nemaju prljavu prošlost, nisu krali, nisu bijali da bi došli do svog cilja. Sve su trudom i radom skućili ovo što vidite ovde. I ovde na ovom mestu je počela da se gradi Jovana Jeremić. Sve ono što vidite s polja i sve ono što vidite iznutra. Što se ne vidi možda iznutra, ali vide to neki moji pravi prijatelji, ljudi s kojima sam ja svakodnevna. Baš ovo mesto. A vodu, volim fontanu zato što mnogo volim vodu. Volim kao element vodu. Iz filozofije još kad smo učili, uvek sam volela vodu i dan danas mnogo volim da plivam, verovatno zato što sam škorpija, lad, obožavam vodu, volim da plivam, mene kad ubacite u bazin, ja ne znam da isteću.
Znam da sa tobom nema tabu tema. Nema tabu tema. Mene možete isključivo sve lice, oči u oči da pitate to, da se razumemo i uvek bilo šta. Ako budete imali neke nedoumice, uvek me lično pitate. Nemojte nikada iza leđa, bilo šta da pišu ljudi ili da pričaju. Sve lično možete da me pitate i ja odgovaram na sva pitanje. Ne postoji tabu tema kod mene. Tvoji roditelji? Da. Što su počeli da žive zajedno. Yes. Možemo slobodno reći da su bili, što se tiče materijalnog stanja, siromašni totalno. Moj otac ništa nije imao. Imao je, to je sve bilo očevo. Moj čiča je to vreme počeo sa restoranom, pa je onda tata nastavio, pa je uzeo, čiča inače dao restoranu ime dva brata, pa tako sve počelo. A moj tata preuzeo ovaj restoran, pa je čiča otvorio drugi i tako celokupna porodica Jeremić počela da se razvije. A inače nije bilo lako ni mom ocu, živeli su, moja majka kad je došla ovde, živela je bukvalno u nemaloj kućici, nije imala ni vešnu mašinu, ni vodu, niti bilo šta. Jer je moja majka jako bila siromašna. Inače, moji deda Vladeta i baka Milka, na koju inače ja mnogo ličim, svi pitaju na koga ličim, ličim ja na mamu, ja imam ovaj deo na mamu oči, taj pogled moj drzak, a inače nisam drzak, imam na mamu, ali ličim na baku Milku iz Valjeva koja je izuzetno sposobna žena, sve što u životu htela ne ostvarila. Inače ona je radila u Elindu, i moj deda radi u Elindu, ali od jedne plate su živjeli, verujte mi, njih troje, pošto je u moje baka Milke, moja mama ima sestru i brata, znači njih je troje u majki i živjeli su jako siromašnim životom. I zato su mene naučili da cenim sve što u životu sama postignem, da cenim vrednost novca, da se ne razbacujem, da nikada zbog toga što danas imam, to ne iznosim u društvu i nikada nisam želala da se u društvu usignem zato što ja trenutno imam možda više, malo više novca nego što imaju moji drugovi. Ja želim sama, i verujte mi, ovaj novac i sve ovaj kapital, to nije moje. To sve ostaje mom bratu, roditelji su za njega to skućili, ja treba u životu sama da zaradim svoj novac i to ću joj raditi. Zato sve što vidite, sve ove diplome, sam moj trud i rad i za sve što se u životu borim, radim to sama. Uz podršku roditelja svakako, ali psihološku podršku roditelja. Sve sam u životu sama, čisto, najčistije postigla. Nikada prljavim stvarima se nisam služila, niti ću. Jelena, koliko te opterećivao to što tvoji roditelji imaju od dosta naših sugrađana više i novca? Da li i kroz samo školovanje, kroz svoje detinjstvo? Mnogo me opterećivalo, odmah ću da vas prekinem. Mnogo, jer su mene svi gledali kroz materijalnu stranu. Ako mala Jovana ima novac, ona se diže, ona je arogantna, prepotentna, to nikada nije bilo istina. I to su znali ljudi koji su hteli da me poznaju, koji su hteli da mi daju priliku da popričam sa njima. Nikada, verujte mi, za svojih 18,5 godina nisam se novcem dokazivala. Novcem se dokazuju ljudi koji nemaju ni sa čim drugim da se dokažu. To su labilni, mali ljudi koji nemaju nikakav talent, nemaju ništa drugo, koji samo žele da budu u centru pažnje zato što su bogati. Nikada se sa tim nisam dokazivala i veliki krst na sebi nosim i dan danas, ali sam se dosta dokazala. To je istina, stvarno, mnogo prijatelja ima, mnogo ljudi me voli, a pak imaju ovi koji me ne vole. I ti koji vas ne vole, ne vole vas, pa te vas ne vole. Ne možete da promenite njihovo mišljenje, ja se ne trudim da menjam njihovo mišljenje, ali me mnogo više ljudi voli nego što me voli, odmah da se razumemo. I najveća čast kad vas na ulici zaustave ljudi, stariji, bilo da su stariji, ja zaustavljam i moje generacije, da mi čestite za sav trud i rad koji sam uložila i što mi se naravno isplatilo. Jer obično deca koja imaju posrnu, krenim nekim lošim putem, putem droga, sekti, razbacivanjem, pijankama, ja to nikad nisam volela jer sam uvek vaspitana da budem smerna i dobra i uvek sam znala prave ljudske vrednosti. To sam delimično primila od svoje sestre, moje Ivane, koja je izuzetno načitana i obrazovana devojka, inače moja Ivana se treba da doktorira bankarstvom. Ali što da vam kažem, ja sam svoje zaista pokazala, uvek sam se trudila da dokažem ko sam, bez obzira na svoje roditelje, ali da sam nosila krst, ogroman krst sam nosila, ogroman. Nikada nisu hteli da mi daju priliku, niti su želeli da me gledaju kao osobu, nego su uvek gledali kroz tu materiju, što je poražavajuće, jer to dokazuje da oni, da je kod njih pita novac i da uvek su patili od nekog materijalnog i novčanog statusa. Meni to nikad ništa nije značilo, verujte. Jelena, ti si bila idealna da gledeš nekim drugim putom. Zašto? Pa, masa moje generacije koja ima decu, nažalost, dosta njih je krenulo nekim drugim putom. I obično se kaže tako, ali ne samo što se kaže, nego i jeste tako. Od roditelja koji su imali pare, koji su stvarali pare, deca koja su imali od malih mogućnosti, maltene sve što su imali. Dobro. Jednostavno, jednog trenutka
mladost, želja za dokazivanje na pogrešan način, odvede ih nekim drugim putem. Međutim, sva ta iskušenja, ipak si ti prebrodila. I ovo na tvoji roditelji, moram ponoviti još jednom, su ipak morali bukvalno maltene ovdje da rade 24 sata. Ja ću vam sad sve reći. Moji roditelji, kad su krenuli, tek 1975. Oni su radili dan i noć, dok su se drugi, koji su tada mnogo više imali nego moji roditelji, provodili, odlazili u Nemačku, Austriju, Španiju, vozali, su uživali. Moji roditelji su radili. Znate li što znači kad radite 24 časa? Moja majka je cijel život provela na nogama, ona i dan danas ima one podlive dole, znate, na stopalima. I dan danas idu kod pedikira da to skidaju. I svim trudom i radom sve to zaradila. Zato komedijerne roditelje, nije da ću da ih zgazim, rastorit ću svako komedijerne roditelje. Zato što oni su mi pružili sve u životu što sam htjela, svojim trudom i radom, svojim zalaganjem, i uspitali su me da budem dobar čovjek. Prvenstveno dobar čovjek. Da ne skrenem, da to nekoj, imala sam mnogo stramputice, mnogo zamki, tek ću imati, znat, ali imala sam ljude oko sebe koji su uvijek znali da me usmere i da mi kažu gdje sam pogrešila i gdje ne smem da pogrešim, jer nekada u životu samo ako jedan korak učinite kako ne treba, vi ste potonuli. Ja mislim da će oni shvatiti ili su već shvatili da pored svega ovo što su stekli, da su deca najveće bogatstvo. Deca i zdravlje. Saslušajte me, novce možete da kupite sve što je materijalno, možete čak novcem i prijateljima da kupite, znajte, jer se danas i prijatelji prodaju, ali novcem nikada ne možete da kupite sreću, duševni mir, zdravlje i ljubav, pravu ljubav. A ja sve to imam. Jelena, mislim da je ovo lep uvod. Sad bi mogli da krenemo u neka druga mesta, da, koja su tebi izuzetno drage. Jo, jeste. Mnogo mi je drago što ste došli. Ja sam stvarno poranila jutros da lepo sve mi ovo snimimo. I mnogo mi je drago što ste došli. Nekako, željela sam da završim to svoje školovanje ovdje u Ljigu sa nekom lepom emisijom, da snimite sve to. Ja sam, znate, i za Beli dvor, pokazat ćemo slike gledalcima i da pričamo malo o Belom dvoru i svim tim svojim diplomama i o tome što mene muči, što me ne muči, zbog čega sam tužna, zbog čega sam sreća, i naravno vodim vas posle sobu moju da vidite, da provjerite malo, tu niko ne ulazi, samo da znate. Sledi nastavak priče. Da. I ova diploma i priznanja ima mnogo. Da. Od naših gledaca će vidjeti jedan deo svega toga. Boga mi trebala jedna cijela emisija samo o njima da pričamo. Pa reci mi, šta ti oni znači u životu? To su mi ulaznica za neki novi voz. Karta za neki novi voz. Voz koji ide za Beograd. I na pravni fakultet, pa onda dalje ćemo da vidimo šta će da bude. Mnogo se ceni uspeh u Beogradu. Kao što se u Ljigu uspeh ne prašta, u Beogradu se uspeh ceni. Kad sam otišla i dala diplomu da sam treća u Srbiji na republičkom takmičenju iz srpskog jezika, znate li što su mi rekli? Rekli su mi, baš ovaj šef službe, tamo glavni njihov, kaže, dobro, ajde sad sedi, devojko, da ti proverimo te znanja. A ja sam njima odgovorila, samo se potrudite da ištampate dobro taj test da ja mogu da vidim. I on je mene pitao, dobro, bojiš li se ti nečega? Ja sam rekla, ja se samo bojim Boga. Samo on može nešto da mi promeni, ja sam u svoje znanje sigurna, jer sve sam stekla svojim trudom i radom. I mnogo su se oduševili kad su vidjeli te diplome, jer oni vole kad dobri, jaka deca, jaki učenici idu na pravni fakultet. Jer oni naravno imaju koristi od toga, imaju neke svoje buduće takmičare u različitim takmičenjima koje oni organizuju, tako da su bili jako srećni. I u Beogradu se mnogo ceni uspeh i upravo zbog toga meni ove diplome samo mogu nešto lepo da donesu. Ali te diplome neće mi ništa značiti ukoliko se ja u Beogradu ne dokažem ko sam, šta sam i koji mi je životni cilj. Pa da krenemo, stvarno, onako na početku priče rekao bi, trebalo da samo jedna emisija pričamo o njima. Ali bar da se fokusiramo na ovu posljednjih ovih 3-4 godine. Da. Pa koja ti stvari najdraža od njih? Ovako, najdraža diploma mi je diploma koju sam osvojila u prvoj godini srednje škole na republičkom takmičenju srpskog jezika. Treće mjesto sam osvojila. Zašto? Zaista rekla sam da sam potpuno iskrena. Ja sam preživjela jednu veliku traumu iz osnovne škole.
Biće vremena kad će se sve videti šta i ko je činio. Mnogo sam bila uvređena. Ponela sam jako ružne uspomene iz te osnovne škole i ja sam rekla, ja nikome ne ostajem dužna, ja ne pretim nikome, ali prosto Bog će sve to namestiti da dođe na svoje veće namesti. Ja sam svima pokazala koliko vredim ovim diplomama. I znate, kad ste razočarani u ljude, u život, kad se ogromna nepravda obrušila na vaš trud i rad, i kad vam ta diploma dođe, pa to je kao neka nagrada. Znate li vi koliko sam im bila sređena? Meni sad mogu da krenu suze na oči. Jer ja sam jako teško prihvatila tu osnovnu školu. Mnogo su me uvredili. Jer ja sam stvarno sve svojim trudom i radom dostigla. I onda ta diploma mi je došla kao neka nagrada. Kao da je od Boga došla, eto, moram to da kažem. A ko zna zašto je to dobro? Možda sve to što ti se desilo je donijelo još neku dodatnu energiju koju imaš u izobilju. Da se to nije desilo, ja ne bih bila ovo što sada jesam i ne biste me sada intervjuisali. Možda bi bila osrednji đak, osrednja devojka, površnost bi se sigurno videla, izašla na videlo. A ja najviše u životu mrzim osrednjost. Mrzim ljude koji su osrednji, površni, koji teže samo nekim stvarima koji su normalni za ljudski rod. Ja sam uvijek željela da nešto uradim što niko do sada nije uradio. I lepo je rekao Aleksandar Makedonski, znači ja sam fascinirana Aleksandrom Makedonskim, nekako željela bih da budem bar upola kao što je on bio. On je rekao, kad je bio mali, zapravo pitao indijske mudrace šta treba čovek da učini da bi postao bog. A oni su mu odgovorili čineći nešto što običan čovek ne može da učini. Eto, ja sam vam sve rekla tom rečenicom, to je moj životni cilj, ne da postanem Bog, Bog je jedan, on deli pravdu i smatram da jedini on sme da deli pravdu na ovoj zemaljskoj kugli, niko drugi, ni jedan čovek. Ali ja želim da učinim nešto što običan čovek ne može da uradi. Eto, to je moj životni cilj. Pomenu Aleksandra Makedonsku, stvarno fascinantan lik. Da. A sjećaš li se, ima jedna priča, kad je prišao jednom grčkom filozofu i kad mu je onaj grčki filozof rekao, zaklanjaš mi sunce. Znaš li za to? Znam. Da, zaklanjaš mi sunce. Ja sam Aleksandra Makedonskog radila na maturskom radu i dosta znam nekih pojedinosti. Ne znam samo šta je najviše volio da jede, a ovako sve ostalo dosta znam. Verujte mi, to je čovek koji je dozvolio samo da on sam sebe pobedi. Njega niko drugi nije pobedio. On je umro sa 30 i nešto godina, mislim 33 ako se ne varam, ili 36, ali on je pokorio ceo dotadašnji svet. Njega niko nije pobedio. I to je najveći uspeh, kad ne dozvolite da vas niko drugi pobedi do vi samog sebe. I on ima pravo da zaklanja sunce, jer je vredeo toga, verujte. Većina ovih diploma je iz srpskog jezika, tako, ali ima i iz drugih predmeta. Kako da ne, evo, na primjer, meni mnogo draga diploma, moram da istaknem, je iz fizike diploma. Šta je energija bila, šta će biti to? To je rad, sam lično ja pisala, da se razumemo. Sama sam dala i naslov, to je moj naslov, šta je energija bila, šta će biti. Na konkursu energija je život, to je rad iz fizike. Prosto nju izdajem zato što je to uvijek bio srpski, to uvijek bio jezik, to su uvijek bili literarni konkursi, a ova diploma je nešto sasvim drugo, znate, dokaz da ja i u prirodnim naukama dobro dejstvujem i da njih jako dobro poznajem. I mnogo volim, i dan danas mnogo volim fiziku, iako u početku nisam baš najbolje znala, u smislu da nisam mogla da se snađem. Prva godina srednje škole privikavanje, pa onda teški zadaci, ali sam sve svojim trudom i radom uspela i uvijek sam imala 5 iz fizike, bez obzira što mi je to išlo malo traljavije nego ostali predmeti, ali sam opet imala 5 i opet sam dobro znala. Profesor, kada Stana ti predavala fiziku? Da, u prvoj godini srednje škole, zatim Branko Drljača, za vreme Branka Drljača, kad je on bio zapravo kao profesor u školi, ja sam osvojila ovu nagradu. I sada na kraju Aleksandra Zečević, jedna predivna profesorka, kao ovom putem pozdravljam, ja nju mnogo volim, jedna predivna žena, devojka koja me uvek jako dobro razumela. Tako da, na sva tri profesora iz fizike sam izuzetno zahvalna. Profesorka Stana, nekim svojim postupcima me je dosta naučila kako u životu da se postavim i kako da ne odolevam različitim izazovama i prozivkama. Mislim da mi je, da me za tih godinu dana koliko mi je predavala, naučila me jednu veliku životnu školu. Dobro se sjećam, pre 4 godine, opet se sjećam, da si se najviše pribojavala baš upravo fizike kad sam te pitao. Da, jesam, zato što profesorka Draga je nama predavala u osnovnoj školi, uvijek je bila strah i trepet. Ja sam mnogo bojala fizike. Ja sam na kontrolnom 3.
3+, 4, pa ja hoću 5, ja kažem profesorka, ja moram da imam 5, ja hoću 5. I uvek sam na kraju školske godine odgovarala za tu peticu i uvek sam znala to što sam pričala. I dan danas, ako me pitate za neke pojedinosti iz te osnovne škole, ja sam stvarno trudom i radom isključivo kod Drage dobijala te ocene. I bilo gde, šta god, bilo koju ocenu uzmite u mojoj rubrici, to je trudom i radom zarađeno, nikada nije na lepe oči, niti zbog statusa mojih roditelja, moji roditelji su obični ugostitelji, ja nisam ni profesorsko dete, ni dete direktora, niti bilo šta, ja sam jedno obično dete ugostitelja ovde u Ljigu i sama sam sebi krčila i trnje i put i sve, kako god. Ovo su većina republičkih takmičenja, tako, bilo je i trećih mesta, bilo je i drugih mesta, tako je. Bilo je i prvih mesta. Sad samo da razmislim da li je bilo prvih mesta. Nije bilo prvih mesta, nikada nisam u životu bila prva, ja to novi izazov da napravim, pokušam to da budem. Ja sam prezadovoljna, stvarno, ja sam znala da ću ove godine da osvojim treće mesto. Meni je to srce govorilo, kao srce i intuicija govori, ne može ništa da vas prevari. Jer prosto znate koliko učite. Za prvo mesto mora da učite, ukoliko vam neko ne namesti ili ukoliko ne plati da pobedite, mora da učite dan i noć. Da se odmah mi razumemo. Za drugo mesto morate da učite isto kao za treće, ali za drugo mesto morate imati malo više sreće. A za treće mesto mora podjednako mnogo da se uči. Ali ipak za razliku od prvog malo manje. Pored tih diploma, priznanja, bilo ih mnogo lepih i druženja. Da, ja mnogo volim da se družim. Stvarno, obožavam da izlazim i uopšte nisam zatvoren tip i sad nešto da sam ja, što bi mi mladi rekli u žargonu štreber neki, da samo knjiga, ne. Ja, stvarno, kad sam najviše imala da učim, ja sam izlazila. Da vam kažem iskreno, ja sam štreber bila u prvoj i drugoj srednje. Ja znam da nisam nigde izlazila. Evo, treće se desila ta ogromna promjena u mom fizičkom izgledu. Bukvalno iz ružnog pačeta u labuda. Otišlo je sve. Bukvalno, kako narod naš kaže. Prosto povuklo me je verovatno i društvo. Ajde, Jovana, pa nije samo knjiga, sve, pa moraš da imaš i momka i da se družiš i da se zaljubiš, da budeš ti srećna i ispunjena. I hvala ljudima koji su mi to rekli, jer zaista ja sam sada srećna, presrećna sam. Sve imam. I ljubav, i sreću, hvala Bogu, i uspeh, i hvala Bogu i zdravlje, i samo bih želela da to i dalje tako ostane. Naravno, svi imamo u životu uspone i padove, ja sam prošla kroz veoma težak period, zaista, mnogo težak period, i smatram da nisam prošla kroz tako težak period, ja uopšte ne bih bila ovako jaka. Mene sad više ništa ne može da iznenadi, jel me verujete to? Toliko su ljudi bili bezobrazni prema meni, pa su pisali svašta, pa su pravili svašta, pa su poturali mnoge, pa ali nikada nisu uspeli ništa proti mene, a znate zašto? Iz prostog razloga što su na moje strani uvek bili pravda, istina i Bog. A protiv pravde, istine i Boga nikada ne možete da idete. Džabe idete ili gubite, gotovo, gubite. Jovana, bila si pre nekoliko dana na Belom dvoru, je li tako? Da, bila sam na Belom dvoru, jedna velika čast. Ovo je jedna velika čast zbog toga što sam to sama zaradila. I nisam imala pojma da ću biti pozvana. Mene direktor Radojko Ćirović pozvao i rekao, Jovana, dođi za časak. I sad ja razmišljam što sam napravila. Jer stvarno, ja sam odličan đak. I stvarno imam odlične ocene, to svi već znaju. Ali uvijek ja volim malo da se šalim, znate. Ponekad volim i da pobegnem s posljednjeg časa, priznajem, evo sad kad sam završila školu. I rekao, sad da me zove da vidi gde sam otišla, taj 6. i 7. čas, dešavalo se stvarno. Na kraju školske godine sam ja baš onako počela malo da hvatam krivinu, što bi naš narod rekao. Kad on dao mi taj papir i kaže, idi mala kući, ispremaj haljinu i daš na Beli dvor. Verujte mi, ja sam bila presrećna. A inače, na Belom dvoru je bilo 500 najboljih đaka Srbije. Najboljih đaka Srbije, šta da vam kažem, to su sve sjajni đaci, buduće nade naše zemlje, ljudi koji će 99%, kako su oni rekli, imati neku dobru poziciju u društvu, mada to ne mora da znači. Vi vrlo lako možete da izgubite sami sebe ukoliko malo ne vodite računa o sebi, ukoliko i dalje ne nastavite da nižete uspehe, jer ako jednom učinite nešto loše, ako jednom doživite neki neuspeh, prosto vam se sve ostalo zaboravlja, sve te diplome se zaboravljaju, znate. Tako da, velika čast kada stojite među najboljih 500 u Srbiji, velika čast kada vam princ Aleksandar daje poklon, a princeza Katarina se slika sa vama, velika čast zbog toga što ste uopšte imali priliku da odete, a da to ne bude turistički da idete na taj Beli dvor, da li me razumete? I da vidite taj Beli dvor iz neke perspektive da ste vi traženi, da su vas pozvali i da dođete tamo. Jedna, to je na Dedinju, naravno svi znaju da žive Aleksandar, prelapo. Ja stvarno, vidjet ćete slike, evo, kameraman će imati priliku to isto da snimi, vidjet ćete šta sam dobila i tako, ja verujem, verujem da uvek pravda pobeđuje i da istina uvek izađe na videla. Znam da si bila
da te je pozvao, bio je prethodni premijer, Vojislav Koštunica. To je bilo pre dve godine, tako? Voja, jeste. Voja mi je uručio... sad to je bila stipendija od Fonda za mlade talente. Ona je bila u iznosu tada 50.000 dinara za treće mjesto na Republičkom. I dr. Vojislav Koštunica je bio kao taj predstavnik tog fonda, jer on je tad bio premijer i uručio je tu nagradu. To je bilo i u novinama, bilo je, mislim, i na televiziji, a imam i sliku sa njim. Nekoliko, mislim da ste vi to nekoliko puta i snimali sve. Tako da, eto. Lično znao baš odakle si. Da, znam, doktor Vojislav Koštunica znao dakle sam, jer mi je on komšija od u Belanovici, zna, ali eto, skoro nije svraćao ni u restoran i nisam vidjela da je odlazio, pošto ja vozim svaki dan bicikl, dosta treniram inače, eto, pa ćemo pričati u sobi kada budemo otišli, vodim dosta računa o svom izgledu, pa onda vozim bicikl uvek do Belanovice i nisam vidjela, nije skoro dolazio. Često smo pričali o tome, ali mislim da opet nije loše reći. Svi ti nastavnici, profesori koji su prošli do sada u tvom životu, za koga bi rekla da je ostavio najviše utisak na tebe? Utice. Ja znam da će ovo da bude nešto uobičajeno što ću reći. Naravno da nisu svi, odmah da se razumemo. Ja nikada nisam u životu bila... da sam želela nešto da se spuštam, da bih profesorima ušla ovako, da bi išla uz dlaku. Nikada nisam bila šlihtara, ne podnosim šlihtare, ne podnosim ljude koji čine nešto zarad svoje lične koriste, vamo se prave da su dobri. Ja sam Jovana Jeremić, nekada drska, nekada bezobrazna, nekada predobra, nekada užasno zla i bezobrazna, nekada srećna, nekada tužna, i tako me moraju prihvatiti oni koji žele da me vole. Nikada u životu, rekla sam, neću se ulizivati nekome. Ma svojim trudom i radom ću sve da postignem. Ne treba mi ničija podrška, uopšte ničija. Sama ću se dokazati koliko vredim. Jer kad ste stručnjak u nekome, u nečemu, neko može da vas voli ili ne voli, ali mora da bude objektivan. Ako ste najbolji, pa ne mogu vam ništa, prosto. A ponovite, postavite mi pitanje, da, koji profesor? Pa ja moram da kažem, to je Biljana Jovanović. Da vam kažem, ne mogu ja da izdvojim nekog drugog se moje razredne Biljane. Sad ću da vam kažem. I profesor Toma iz matematike. Ja tog čoveka obožavam. Zato što sam dosta vremena provodila sa njim, prvenstveno svaki četvrtak ujutru i utorak. To su bile pripreme nastave, ja sam svako dolazila. Bez obzira da li sam imala ili nisam imala da pitam, dešavalo se da nemam da pitam. I sedimo tako tu. Sednem i jedna moja drugarica pita njega, pita profesor, si učila što je veliko? Jesam profesor, ja nemam šta da vas pitam. Sad mi se trenutno ne radi, daleko od toga da ja sve znam, da mam posla, nikakav ja talent nisam, nešto za matematiku, ja sam samo svojim trudom i radom imala tu peticu. Ali oni su mi ostali u velikom sećanju. A Biljana Jovanović me naučila. Pa ja, ako krenem sada da napravim, mislim da neće moći da stane. Od te žene sam toliko naučila. Verujte mi, ja sam presjećao što je na meni bila moja razredna. Naučila me prvenstveno da sve devojke moraju da poštuju sebe i da one biraju, a da ne budu izabrane. Da u životu čovek, ako hoće da opstane, mora da prašta. Da mora da misli šta govorim. To ne znači da si licemer ako misliš šta govoriš. Prosto treba da misliš šta ćeš da kažeš u trenutku, jer samo budala priča sve što mu padne na pamet, a pametan čovek misli šta govori. To su od nekih njenih rečenica. Zatim da se uvek javimo starijem na ulici, da uvek poštujemo druge ljude, da i oni ljudi, da, čuvena rečenica koju ću pamtiti, ja mislim onog trenutka kada budem umirala, definitivno vam to kažem, jeste, mi smo pričali o tome kako ima dosta ogovaranja, kako ljudi mnogo prepričavaju, jer ljigu se samo tim stvarima ljudi bave, jer ne bavi se ničim drugim. U ljigu je bitno s kim si izašao na piće, s kim si se video i ko ti je momak. Rekla mi je da čovek, kada priča o nekom drugom čoveku, govori samo sebi. Znači, ako o vama neko priča nešto loše, pa on govori o sebi, on govori o svojim kompleksima, on govori o svojim neostvarenim ciljevima. Sad to ja ne pričam ni o kome, zato što ja sve što hoću ostvarim, to ja sam ostvarena potpuno devojka. A sada prolazimo na onaj najlepši deo. Lično, mislim da će i najviše gledalaca interesovati da pokušamo
da uđemo malo deo tvoje duše, srce, tvoje razmišljenje, jednostavno da vide Jovanu onako kako Jovana vidi sebe. Vaš? Da, sad idemo u moju sobu. Odmah vam kažem, u ovu sobu ne ulazi svako. Tu ulazi moja mama, koju voli najviše na svetu, to moram da kažem, moju majku. I ulaze poneke drugarice koje su mi zaista prijatelji do kraja života. A imat ćete priliku da vidite, eto sve. Idemo. Jovana, kad bi zidovi mogli da pričaju, ja mislim da ova soba krije dosta tajni što se tvoje duše tiče, da je bilo ovde dosta i suza i oduševljenja, je li tako? Tako je. Ovde je bilo mnogo suza, ali mnogo oduševljenja i mnogo sreće i mnogo lepih trenutaka koje sam ja doživela. Ovo je bukvalno nešto moje najintimnije. Retko ko ulazi u ovu sobu i uopšte ne volim pretjerano da mi čuprkaju tako ljudi po mojem, bilo da je ljubavni život, bilo da je intima. Ja ću vama sve da odgovarim, ali ne volim sad da idu nešto i da čuprkaju, da traže, da izvlače, što ljudi to vole da rade. Prosto ja smatram da ako si zaljubljen i ako voliš nekoga, što to mora iko da zna. Ja sam Jovana Jeremić sa ili bez nekog dečka, meni njegovo ime ništa neće da promeni u mojoj ličnosti. Ja sam normalna devojka, samostalna devojka pre svega. E sada što ima muškaraca koji ne vole samostalne devojke, to je opet njihov problem. Sad ulazim u tu neku raspravu, ali uvek sam voljela da tu svoju ljubav i intimu sačuvam. I verujte mi da je niko, retko ko zna neke sad te bilo kakve stvari u vezi s tim koga ja volim, ko mi se dopada i tako to. Ne volim o tome da razgovaram jer smatram da je ljubav nešto najsvetije i da nema razloga da bilo ko zna o tome. Jer ako je devojka atraktivna, ona je atraktivna zbog svog izgleda, ne zbog toga što će ona da menja 2 ili 3 frajera ili 4 frajera za 7 dana, nego prosto ona je zato što to jeste, zato što tako izgleda. To vreme odrastanja koje si pomenula, kad si od jednog ružnog pačeta stigla i došla da budeš prelep i labud, to su baš te godine, 16, 17, 18, sve ono pre. To su ipak neke klinačke zaljubljivanja. Sad možemo reći da počinje prava priča. Počinje prava priča, ali verujte mi, ne tražim ja uopšte puno. Moja sestra traži. Princa Melankolje. Ja ne. Ali, prosto, nisam još uvek pronašla sa nekog da sam se baš zaljubila, onako totalno. Jer ja kod muškarca pričala sam. Volim prvenstveno da je pravi muškarac. Volim da je pravi muškarac i mnogo volim pogled. Ja muškarca ocenjujem po njegovom pogledu. Uopšte ne mora da bude idealno građen ili tako nešto. Bitno je, naravno, da je lep i da je zgodan. Ja volim lepe muškarce, normalno. Ali taj pogled, volim kad mu vidim taj pogled koji iz njega izvire strast. Eto, to volim. Ja znam da bi ti bilo mnogo lakše. Neko moje vreme, 80. godina, prošlog veka, kad sam ja bio tvojih godina, kad su se cenile mnogo lepe stvari, sad ipak neko drugo vreme. Ne možeš da budeš imuna na ovo što se dešava. Znaš da dosta tvoje drugarice, nažalost, možeš i da vidiš, da padaju na neke gluposti, možemo reći, na dobra kola. Nije bitno, malte nekako izgleda frajer, bitno je šta ima u džepu, a ne šta u glavi. Da se slažeš sa mnom? Pa, apsolutno ne, da se slažem, ja bi bila ista kao one. Sponzoruše, kako to kažu mladi. Ali ja to uopšte ne opravdavam. Ja sam stvarno u životu imala sve. I smatram da devojka koja nije imala sve u životu ne treba da posrne za nekim lažnim i prolaznim vrednostima. Što će da se desi ako on razlupa ta kola ili pak izgubi svoje milione? S kojim čovekom će ona da ostane? To je čovek? Ima dušu, ali ta duša je prazna. Zamislite da vi sad to. S kim ćete da porazgovarate? Ko će da vas utoši kad vam je teško? Ko će da vam kaže to ne valja, to valja? Ko će da vam kaže prelepa si? Ali kad vam kaže da si prelepa, da vas voli. Ne da osjeća sad neku, samo to da bude sa vama. Nego da vas zaista voli kroz to što vam kaže lepa si ili volim te. Mislim da su ljudi danas totalno
izgubili značenje reči voleti. Zaljubiti se i voleti nije isto. Kada voliš nekoga, to je pitanje da li se ljubav može dosegnuti u životu. Sad ja počnem previše da filozofiram, ali to je zaista tačno. Da bi nekog ja lično zavolela, mora da prođe dug vremenski period, da ja znam kakav je on u svim situacijama pa da ga zavolim. Ali da se zaljubim, mogu. Jako sam zaljubljiva prirode i stvarno zaljubim se vrlo lako. Ali do sada nikoga nisam volela. I ako biste me pitali da li sam pronašla čoveka svog života, ne, nisam. I ne znam kad ću. Verujem da će, ja ću se potruditi da ga nađem i još sudbina pa valjda će biti sve u redu. Koliko su poremećene vrednosti, u moje vrijeme se pričalo, moje drugarice su pričale, čekamo princa na belom konju, sad se to kaže, čekamo princa u beloj limuzini. Vrednosti su totalno poremećene, ja biram ovog na belom konju, ako baš treba da biram, zato što sam izuzetno romantična, volim sve što vole normalne devojke. Što se danas izgubilo, ne moram meni da piše pesmi i da mi donosi ruže, ali volim kad je muškarac nežan. Ne volim muškarce koji su drski i koji na svoj izgled, kajlu koju bi okačili oko vrata, mobilni telefon koji drži u ruci i kolima koji tu stoji parkiran ispred kafića, osvajaju devojke. To znači da oni nisu sigurni u sebe, da oni nemaju čar da osvoje devojku nekim drugim stvarima izuzev materijalnim. Totalno su vrednosti poremećene, zato su ljudi nesrećeni, zato je sve više razvoda, zato je nestala dobrota. Verujte mi, danas se ceni i danas kažu, danas te vole ukoliko si bezobrazan. Kažu, treba da budeš bezobrazan prema svima. A šta je ono ti, on tebe kameno, ti njega hlebom. Smatram da ne treba to tako, zaista, ja ću ostati onako kako sam vaspitana i nadam se da će to uroditi plodom, jer smatram da te lažne vrednosti vrlo brzo prođu, verujte mi, one su za kratko, kratkog su veka, kratko traju, one prave suštinske vrednosti, one će ostati dokle god sveta i to se nikada neće izmeniti, makoliko mi imali uticaj samog zapada ili uticaj svih tih loših sila. Prave sile će uvek ostati, prave ljudi će uvek ostati i prave vrednosti se nikada neće izgubiti. Što se tiče ovih likova koji smo pričali, ja se lično ne sekiram za tebe, a reci mi šta raditi i kako prepoznati, vidjet ćeš to u životu. Ima izuzetno dosta ljudi koji su foliranti, koji se znaju da foliraju, prikrivaju. Kako, imaš li tu moć da to možeš da osjetiš, da primetiš ko se folira, a ko ne? Nemam tu moć, nemam tu moć. Jako sam lakoverna. Grdi me majka zbog toga. Nemam tu moć i to moram podhitno kod sebe da sredim, sredit ću, jer ono što zamislim to uvek i ostvarim. Sebe ću srediti u tom smislu da ne verujem ljudima, da dobro razmislim pre nego što nešto uradim, jer sam izuzetno brzopleta. Jako sam brzopleta i to je moja jedna velika mana. Ali zato mislim ja i dan danas, nije devojka teško ukoliko, ako ti pozoveš mi će, ajme na piće, što se treba kažem, ajme, baš jedna sam dočekala, ne. I ako mi se ide sa tobom na piće, ja ću reći, prvo moram da razmislim, da vidim da li imam slobodan termin, da li nešto treba pomogne mami, tati, vamo, tamo, pa ću onda da mu potvrdim, makoliko se meni neko sviđao, ja sam takva. Jer to su one prave vrednosti. Ako ode na bazen, ja, i sad, za jedne strane su dečaci, s druge strane su starci, stariji ljudi, recimo, u sredini deca. Što mislite, gde ću ja da stavim beškir? Tako ja razmišljam, ovako, mislim, nekada kada razmišljam sama sa sobom. Nikada neću staviti beškir tamo gde su momci, to znači odmah da im se nudite. A pre ću staviti bilo gde peške, bilo da je to da su deca, deca su nešto najlepše na svetu, ja mnogo volim decu, a od starih ljudi uvek možete mnogo da naučite. E, o tome vam ja govorim, zbog toga ja se držim tih nekih drugih vrednosti koje postoje kod čoveka. Mene ne interesuje šta donosi trend, šta donose televizije, šta donose ekstra, baš tako fantastične nove naše zvezde, trendi zvezde, nabeđene zvezde. Ja se držim tih pravih vrednosti, jer prava devojka se uvek vidi. Jer, još nešto, momak kad vidi stav kod devojke, on to mnogo voli. Devojka, ako je lakog morala i da je najlepša, vrlo brzo će da izmoti. Reci mi situacija ovaka koja vrlo lako može da se desi, možda ti se i desila, priđe ti momak. Dobro. I prva reč i prva čenica koja izgovori kaže ja tebe volim.
Kako bi ti reagovala? Ne, nije mi rekao da me voli, nego da sam lepa. A to svi govore da sam lepa. Milo, da sam ja njima stvarno lepa ili da im nisam lepa. Jer lepota je relativna stvar. I smatram da je čovek lepo onoliko koliko je bogat iznutra. Naravno, ja mnogo ulažem u svoj izgled, dosta treniram, o tome ćemo pričati sada kada završimo priču ljubavi. Ali čovek je bogat i lep je onoliko koliko sija iznutra. E sad, dodešavalo se, priđu oni, tako kažu. Ja samo kažem hvala. I nikada nisam bila prepod... I nastavim dalje, šta sad ja njemu drugu da kažem, šta treba, idem s tobom, ma daj. Tako bi ga nešto svima. Saslušajte mi samo ovo da vam kažem, još jednu bitnu stvar. Što se tiče samo pojma lepote, to sam želela da kažem. Devojka koja za sebe stalno govori da je lepa, kad stane se progledala ovako, pa kako kažem, jo, ja sam prelepa. To znači da ima kompleks, da ona u sebi... To je naučno dokazano, iz psihologije čitala sam. To znači da je ona zapravo nesigurna u sebi i da ona zna da nije te lepote, nego da sebe idealizuje upravo zato što želi da je okolina takvu prihvati. Apropo lepote svim djevojkama koje ovo gledaju, uvek treba da budete to što jeste. Drugi treba da kažu da ste vi lepi, a vi za sebe znajte u sebi da ste lepi. Nema potrebe sad to da se izražava bilo menjanjem momaka, što smo pričali, bilo javnim pokazivanjem u smislu, ne mislim provokativno oblačenje, ja jako volim da se oblačim provokativno i uvek kada izlazimo oblačim se provokativno, nego mislim u smislu, ne treba javno pokazivati sad da si ti nešto prelep, da si ti imaš idealne noge, ruke, grudi, to će drugi da kažu, to će drugi da vide i bitno da ti to znaš u svom srcu. Nema potrebe da se dokazuješ drugim, jer samim dokazivanjem pokazuješ koliko si nesiguran u sebe. Lepota, kažu, je prolazna stvar. Prolazna i relativna stvar, apsolutno. Ali, da se nadoležem, je veoma bitna. Ali, već čovjek kao što sam ja u godinama, za mene neki ljudi koji su bili lepi pre 20 godina i sad su lepi, zavisi kako to, ko gleda. Yes. Da li se slaže sa mnom? Da, apsolutno. I svako doba ima svoju vrijednost. I čovjek, žena od 40, meni je prelepa žena, nije ona stara, to su najlepše godine za jednu ženu. I od 50, moja majka ima 53 godine, ona je za mene najlepša. Zato što je moja majka, normalno. A i stvarno zato što je lepa žena, da se razumijemo. Jer ona... Posebno je to nešto što ja volim, kada ona priča, taj glas, tu melodiju. Može vas da privuče fizički izgled i to svakako privlači, ali kad vi progovorite sa nekim, vi tačno znate da li možete sa njim da budete ili ne možete. I tačno vidite koliko je lep, koliko zna, koliko je bogat. Ti ne čekaš princa na belo konju, jednostavno to će se desiti jednog dana. Ono da vam kažem, ja imam drugove. Momka nemam, imam drugove, jako mi je dobro, zadovoljna sam i svojim ljubavnim životom i celokupnim svojim životom, a pravi će biti pravi kad mu dođe vreme, da bi bio pravi mora zasluži da bude pravi, razumete? Apsolutno, apsolutno. Izuzetno lepa tema, znam da će sve ovo interesovati što smo pričali, ali ipak da malo i pričamo, kako provodiš sad vreme? Sad sam sve završila, upisala sam se na pravni, postigla sam sve što sam htela. Sada planiram da idem na more 7-8. jula, moji su sa mojima naravno, posle idem i u Grčku sa profesorkom Biljanom Ivanović, to sam u poslednjem sekundi zapravo ili danu odlučila da želim sa njom da idem jer mi odgovara društvo, idu ljudi koje ja puno volim i cenim i smatram da ako idete sa društvom da idete na ovu livadu ovdje ispred moje kuće, mislim da ćete se super provesti. Dane provodim baš onako kao što sam od uvek želela, to je da se vidi, ujutru ustanem, popijem na skafu, sok od maline, ja mnogo volim sok od maline ili tako pravljeno što moja mama pravi, i snaja. Onda lepo napišem na papir šta je to treba danas da uradim. Ako idem kod sajče, donesem sat, da vratim knjige ljudima od kojih sam uzela, da se vidim sa prijateljima, da odem frizeru, ako je potrebno odem frizeru, i mnogo volim da treniram. U smislu da, rekla sam, meni izgled jako bitan. Profesija kojom ću se ja baviti, a to je neko voditeljstvo ili neki javan život, zahteva da budete uvek lepi i da budete zgodni, razumete? I ja mnogo ulažem na to, jer smatram da treba na vreme ulagati. Ne treba ulagati u 25, ti ako dobiješ celulit, i ako se ugojiš džaba tebi, ti u 25, ako smršaš, tebi će da ostanu ti tragovi tvog lošeg života koji si ranije vodio. Zato dosta treniram, kažem vam, moram izbog nekih svojih stvari, u smislu da ja pored televizije i pored toga čime želim da se bavim, volim i imala sam prilike da izađem i u novinama nekoliko puta u Lisi, u nekim drugim novinama, volim da se slikam, volim taj način pokazivanja, volim modu, vratim dosta modu i dosta ulažem u svoj izgled u smislu da, na primjer, iz čega se stoji jedan moj dan. Svaki dan ja ili pešačim po 5 km ili trčim po 5 km sa svojim drugaricom,
Ako to ne radim, onda vozim bicikl do Belanovice. To je, mislim, 16 km, ali tako i jeste. Vozim bicikl, sat mi treba u jednom smeru i sat nazad. I vratim se mokra kao miš. Totalno. Znojava totalno. I samim tim što treniram, što oblikom svoje tijelo, izbacujem negativnu energiju. I ja nemam vremena da ogovaram druge ljude, niti da pričam o njima, niti da pravim različite gluposti. Ja se samo bavim svojim životom, svojim prijateljima, svojim ljudima koji se nalaze u mom krugu druženja i uopšte me ne interesuje tuđi život. Ja sam svaki mogu da popričam, da popijem kafu, ali ja odlično znam ko mi misli dobro, a ko mi ne misli dobro. I uvek se bavim isključivo sama sobom, jer to je vrednost čoveka. Ukoliko se bavite tuđim životom, to je opet dokaz i pokazatelj da ste vi nezadovoljni svojim. Pa da rupe u svom životu punite tako što se bavite tuđim. Sem tvoje porodice. Da. Da li imaš intimno drugare, drugarice koje možeš bukvalno da poveriš sve? Da. I da te nije dosad razočaralo uopšte? Nikada. Ovako, odmah. Ja imam jednu drugaricu koju volim mnogo. To je Jelena Velimirović, jedan moj prijatelj kraja života. Ali pored nje imam još dosta dobrih prijatelja koji me podjednako mogu da kažem dosta stvari. Ali opet te neke najintimnije ipak samo Jeleni govorim, znate. I svoje majici, odmah da se razumemo. A imam, moram da pomenem još dve moje jako dobre prijateljice. U stvari, nemam dve, imam dosta ovako stvarno koji mi vole i kojima smem dosta toga da kažem. To su Marija Maksimović, to su, ajde sad da pomenem, ja mogu kad pričam, to su Danijela Jovanović, Dana, moja mnogo dobra drugarica koju volim. Skoro sam nju upoznala i skoro smo počeli da se družimo i treba će vreme da ja steknem to totalno poverenje, ali stvarno je sjajna devojka. Dunja Janković, koju volim svim srcem. Čekajte da vidim da nekog nisam. Dosta ima ljudi koji su me podržali u svim svojim ciljevima i planovima koje sam imala, ali to su neke devojke koje ja mnogo volim. I naravno imam jednu sestru koju mnogo volim, Ivanu. Ona živi isto ovde u Brančiću, gde i ja. I ona mi je bukvalno kao rođena sestra, Ivana. Nju volim mnogo. I uvek mi je bila moralna podrška. I mnogo je bitno da imate takve ljude. Jer nisam ni ja uvek jaka. Jer mislite da jesam? Pa nisam. I ja imam svoje teške trenutke kao i svi drugi ljudi. I uvek me oni kažu, diži bre glavu gore, nema razloga ničemu takvom, ni plaču, ni tugi, samo napred dalje. I uvek se brzo oporavim i sve mi bude lakše z njih. Sljedeća stepenica je Beograd. Jeste. Sljedeća stepenica je Beograd. Šta da vam kažem? Beograd je jedna velika jama puna vukova. I ti vukovi samo gledaju da vas pojetu. Moram pronaći svoje mesto, ali uvek sam bila realna prema sebi i uvek sam znala koliko vredim. Nikada sebe nisam stavljala negde da nešto, gde mi nije mesto. To je problem danas. Ljudi mnogo vole. Znate, oni pate od tog nekog visokog položaja u društvu, pate od novca, pate od različitih visokih stvari, u smislu nekih zvanja, titula. A ne shvataju da to ne mogu. Morate da znate gde vam je mesto. Morate da znate gde pripadate. Morate da znate šta možete, a šta ne možete. Bez obzira da li vas neko forsira. Neko vas džabe može da forsira, ali ako vi ne vredite, džaba vam to forsiranje, ma reći će, idi bre, dete, nisi za to, odlozi, beži bre, džaba ti i pare, i roditelji, i leđa koje imaš, ako mi ne vrediš, ako mi ne donosiš u ovoj pare, idi, nema šta ti tu da radiš, šetaj, šta bi rekli u Beogradu. Tako da ljudi moraju da budu svesni sebe, svoje kvalitete, da nađu sebi mesto. A ja ću pokušati sebi da nađem mesto, verujte mi, daću sve od sebe. Iz iskustva mojih i drugih ljudi, prava energija, prava emocija i svi ljudi koji su napravili nešto u životu, ipak su 90% živjeli u nekoj maloj sredini u provinciji. Apsolutno tako. Svakog koga budete uzeli da je jako poznat po nečemu, on je iz provincije. Ljudi koji su iz provincije, oni imaju nešto što nemaju Beograđani. Neki mir u sebi, neku privrženost domu i porodici. Za mene je porodica svetinja. Voljela bih da imam veliku porodicu, iskreno, da me mama uvek učila, da imam svog muža i svoju decu, i da im posvećujem svoje slobodno vreme. Ti ljudi iz provincije znaju da vrednuju kvalitet. Mnogo truda i rada su uložili da bi došli do tog mesta gde se nalaze. A u Beograđani
Većinom su im tata i mama neko i nešto, pa na osnovu ako su doktori, onda mogu da upišu medicinski fakultet, ako su glumci, mogu da upišu akademiju, lakše nego mi koji smo obični smrtnici, ako tako mogu reći, ali to se njima posle obije o glavu. Upravo, evo, sama statistika govori da je mnogo više poznatih ličnosti i ljudi koji su doprineli nauci da potiču iz provincije. Iako si veoma kratko sad provela na fakultetu 2-3 dana, da se videte već neke razlike, podele ljudi? Da. Odmah da vam kažem, ja sam na fakultetu provela mjesec dana, zato što sam išla na pripreme i sad na polaganje. Vide se razlike, ali ukoliko imate stav, ne može vam niko ništa. Ja imam taj stav. Stav koji ti pokazuje, ako ćeš da me dirneš, bolje nemoj da me diraš, jer ćeš dobiti šta si zaslužio. Ja nikada u životu prvog ne diram, nikada u životu nisam nekome loše nešto uradila u smislu da bi sebi nešto, da bi sebe podigla, dok su meni jesu to radili, verujte mi, jesu mi to radili. Ali imam stav, ne diram te, nemoj da me diraš, dirneš me, ma gotov si. Ne biram, ne gledam. Ali to nije isto ono, gaziš preko svih da bi ostvario svoj cilj. To je daleko od toga, te ljude ne podnosim koji gaze preko svih. Ali ukoliko ti učiniš nešto što je protivzakonito, a s tim si još pogazio mene, pa nije da ću da ti vratim, nego ću trostruko da ti vratim. Ali to, opet vam kažem, to nije gaženje preko svih, to je gaženje preko onih koji su vama htjeli da napakoste, protiv zakona. Odmah da se razumijemo, to sam željela da razgraničim, jer čujem ljudi pričaju svašta, pa rekao da im razgraničim sumnju, odmah sad ovako javno na televiziji. Zna se, tačno se vidi koja djeca su privilegovana, u smislu koje misle da su nešto sad. Napisane štikrice, ovo ono, mislim, ja sam tatin sin, ja sam mamina ćerka. Džabe ti, tatin sin i mamina ćerka, ja znam da se nadvim na štiklicu i ja znam da stavim kajš, a plus sam pametnije od tebe pa ćeš da izgubiš odmah, džabe ti je. Jer nemaju tri čuke deca uopšte, misle ako imaju lovo, ako imaju novac, ako su iz Beograda, da su popili pamet svom svetu, ne sato i što su prave vrednosti, što se mnogo ceni. Znajući tebe, dobro? Znam da će to što si videla na pravnom fakultetu tebi stvoriti još jednu jaču i pozitivniju energiju da uspješ da ostvariš ono što ti želiš, ne što žele drugi. Nikada nisam živjela za druge, niti ću živjeti. Nikada nisam patila od toga šta će neko da kaže za mene i za moje postupke. Radila sam ono što sam ja htjela. I sve u životu sam učinila što sam ja zamislila i što sam ja htjela. Uopšte me ne interesuje da će neko moj postupak da opravda ili da će da ospori. Što se tiče osporavanja, najveći ljudi u srpskoj istoriji, evo Vuk Karadžić kojeg ja obožavam, prosto ja sam veliki srbistan, naslednik Vukovne reforme. Njega su, ma ja ne znam koga nije osporavao, Vuka Karadžića su osporavali od mitropolita do kralja Srbije. Svi, ali on je uspeo. Opet vam kažem jer su pravda, Bog i istina bili na njegovoj strani. Najveći umovi srpske i svetske istorije su najviše osporavani. Jer su željeli da unesu to neko novo zrno. A stalno kad unosite nešto novo, to je neki wow, nemoj to, to ne valja. Pa i crkva je osporavala i Martina Lutera koji je 1517. okačio 95 teza na crkvi. Jer je želeo da više se prekine te oproštenice grehova, te besmislice, da ti plaćaš i ti si se oprao od svog greha. Tako da nikada nisam živjela za druge, niti ću, verujte mi, ma baš me briga. Mene povredi u trenutku kad čuvam da pričaju neistine, a 90% su laži neistine što pričaju o meni, onda da se razumemo. I uvek ću raditi ono što ja mislim i što se posavetujem sa svojim najužim krugom. Jer smatram da su to ljudi koji mogu merodavno da mi kažu. I verujte mi, do sada smatram da nigde u životu nisam pogrešila. Nema, opet vam kažem, ništa lepše kad nam ljudi priđu na ulici kao što su meni prilazili od u Ljigu i kad kažu svaka ti čast. Bodrimo te, nastavi dalje, svaka ti čast, sjajna si, znamo koliko ti je bilo teško u životu. Znamo kroz šta si prošla, znamo kakve nepravde si preživjela, samo gure napred i mi verujemo u tebe. I ja isto, meni to kažu ljudi, ali ja, na primjer, isto volim kad su drugi ljudi uspešni, tipa moj drug Marko Ivović, koji je otišao u Vojvodinu da igra odbojku. Ili bilo koji čovjek koji želi nešto u svom životu da uradi, ja sve njih podržavam. Ja sam rekla, danas sutra ako ja uspem, ako isplivam na površinu pre nekog mog druga ili prijateljice, pa ja ću im uvijek pomoći. Pa mi, zbog čega da mu ne pomognem kad mogu? Razumete? Evo ja sad ove neke spise imam sa pravnog što sam pisala, kad se pripremala ja sam baš rekla te spise bolje da dam nekome nego da ih bacim. Volim ljudima da pomognem, ali nikada ne volim da se hvalim zbog toga i da izigravam neku dobricu što sam ja nekome pomogla. Pomažem ljudima isključivo kojima ja želim, za koje ja ocenim da su dobri ljudi i da će da to cene, jer ja volim kad ceniš da sam ti pomogao. Ne moraš javno da govoriš, ne mora niko da zna da sam ti ja pomogla, ali ti to ceni u svojoj duši. I nemoj da mi vratiš zlim ranjama, nego pomozi ti meni. Kad i meni bude bilo teško. Neće ni meni u životu sve ići lepo. I ja ću imati teške trenutke. Pravo da je jedan širok spektar. Znam ono posljednji put kad smo pričali da je možda jedan tvoj krajnji ciljeva da budeš novinar. Da. I to novinar koji će se baviti sa političkim temama. Znaš i sama
situacija u Srbiji u poslednje vreme i non stop je turbulentna, da ima dosta previranja. Znaš i sama da u politici je dozvoljeno sve. Sve. Da su dozvoljene laži, da jednom reći nešto, sutra već ne mora da važi. Da li se plašiš takvog nečega? Jer ti je to baš pravi izazov za tebe? Ja trenutno nisam ni u jednoj stranci. Nema potrebe da se plašim ničega takvog. Ali lepo ste vi rekli, da vam kažem iskreno, sada mene mnogo priloči ta politika. Ukoliko ne postanem novina, volela bi da se bavim politikom. S tim što mislim da bi to bilo pogubno za mene. Jer ja mnogo volim pravdu i bila bih neki isterivač pravde i mislim da bih na kraju nadrljala zbog toga što isterujem pravdu. Ali vidjet ćemo sve. Vremena se menjaju. Ja znam da je trenutno haos u našoj državi. Ljudi mnogo teško žive. Moja sestra koja je magistar i sad će da doktorira ima bednu platu koja ima jedna čistačica u njenoj banci. Upravo zato što moja sestra nije stranačka ličnost. Niti želi da se nekome uvlači da bi postigla svoj cilj. Ali prosto doći će vreme kada će se prave vrednosti vrednovati. I ja ću se potruditi ukoliko budem bila političar da to dođe na videlo. Kod mene će biti sve zakonito. Ja sam rekla, svog rođenog brata bi strpala u zatvor ukoliko čini nešto loše. Uopšte me ne interesuje što mi je brat. Nikada to po babu i po stričevima, ne znam što se tako ljudi tim stvarima služe, mislim, to se uvek obi od glavu, to se uvek sazna, sve prljave stvari koje činite dođu na videlo. Ako ne dođu, ali dođu uvek, pa vrati vam se to, mislim, postoji ta neka sila ravnoteže, učinite zlo, zlo vam se vrati, učinite dobro, dobro vam se vrati. Nema razloga, ne razumem šta rade ovi političari, kakvim stvarima se oni služe. Iskreno sad ako biste mi pitali za koga bi glasala sa svojih 18 godina, ne znam, ali ću da razmislim, moram malo više sad da se informišem, ali u svakom slučaju ja volim politiku i smatram da, znate kako, ukoliko vi bacite, pa ljudi bacaju svi smeće po ulici i mi svi govorimo da nam je smeće svuda, mislim stvarno jesti pored reke i pored škole i u parku, ali ukoliko krene to od vas, ukoliko vi kažete ma neću da bacim ovaj papirić od kaprisla dole do ovde, nego ću da ga bacim u kantu, krenuće ta reforma. Znači, od vas kreće. Moja razredna Biljana je uvek govorila, mi smo ti koji treba da promenimo svet. I ja verujem da je naša generacija, ta 90. godišta, 89. 88. generacija koja može da promeni stvari u ovoj Srbiji. Da obezbedi našim potomcima i našoj djeci neki bolji i normalniji život. Mi dosta bolje živimo u odnosu kako su živjela generacije 75. 77. godište, kao moj brat i sestra, oni su živjeli katastrofalnim životom, inflacija, te 90. te poremećen sistem vrednosti, sad je i dobro kako je bilo, verujte mi. Ali još ima mnogo, mnogo da se promeni. Mnogo ima, mora taj kiči šunt malo da se izbaci. A ima ga stvarno svuda oko nas. Ima ga, verujte mi, ja slušam i taj kiči šunt, odmah da se razumemo, jer morate da slušate i dobro i loše da biste se znali šta je dobro. Što se tiče muzike, slušam sve. Slušam Grant. Slušam rock, slušam pop, slušam folk, slušam klasičnu muziku, sve slušam. Neki mnogo vole tako malo da me prozivaju kao ideš u zmaj, pa to ne ide u svoju ličnost, što? Pa ja sam živa duša, ja hoću da se raspoloži, meni se te pesme, neke mi se dopadaju, neke mi se manje ne dopadaju, koje mi se ne dopadaju, sednem, odmorim. Ja sam živa duša, ja sam jedan običan čovek. To gde vi izlazite, kako se vi oblačite, to ne govori o vama. O vama duša govori. To, neko može da se obuče kao najsmerniji, a da bude najlošiji čovjek na svetu. Čovjek se ne gleda po tome. Čovjek se gleda po tome koliko vredi unutar duše i treba mu dati priliku da se on dokaže time koliko vredi. Eto. Jelena, na početku ovog treće naše pričice, ovdje mi smo rekli da je ovdje bilo dosta prolivenih suza, dosta emocija. Pa da li bi mogla sad, čisto neko, da se sjećaš nekog stiha ili nečega što te vrlo često pada na pamet? Da. Moja omiljena pesma od Desanke Maksimović. Možemo. Samo se ulazili. Ne, nemoj mi prići. Želim iz daleka da volim i gledam tvoje oka dva, jer sreća je lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagovešta i da. Ne. Nemoj mi prići. Ima više draži ona slatka čežnja čekanja i straha. Sve je mnogo lepše donde dok se traži, o čemu se samo sve poslutnji zna. I kod mene, verujte mi, ova pesma sve govori. Mnogo puta u životu sam volila ljude iz daleka, to da znate.
I pravi prijatelji nisu oni s kojima pijete svaki dan kafu. Pravi prijatelji su oni koji vam učine dovoljno jedan put u životu nešto. To su pravi prijatelji. Dovoljno je tri puta da ih vidite u toku jedne godine. Oni mogu da vam budu pravi prijatelji. Čoveka koga volite, uopšte ne morate da ga volite fizički, niti da ga volite sa nešto da budete sa njim. Možete da ga volite, a da pritom nemate nikakvog kontakta sa njim. Eto, to sam htela da vam kažem. Svi vi koji volite Jovanu, ne morate baš biti mnogo tužni. Jeste da Jovana ide u Beograd, ali nastavit ćemo mi da se družimo sa Jovanom. Do duše, ređe, ali možda i kvalitetnije. Da. Doći ćemo mi kod Jovane opet u goste, ali u Beograd. Znam da će imati puno povoda da to uradimo. Ja ću se stvarno truditi. Prvenstveno ne smem da izneverim ljude koji su me podržavali. To bi bio moj lični neuspeh. Ne smem da izneverim samu sebe. A želim da uspem u životu. A kad budem uspela, i ako uspem, ako Bog da uspem, jer sve on odlučuje na ovom svetu i postavlja stvari na svoje mesto uvek, ja ću se sigurno vratiti u Ljig, bar novča, ako budem bila bogata, ako steknem dosta novca, vratit ću se da pomognem ovom Ljigu maksimalno, da ga izgradimo i da bude, da se taj, kad kažeš Ljig, kad kažeš Ljig da bude kao Jagodina, eto, ako ćemo tako nešto. Da mu pomognem i da ima lepe građevine i da bude lep grad i da deca mogu da odu bioskop i bilo šta. Ukoliko zaradim i ukoliko steknem nešto, uvek ću pomoći svom rodnom mestu, jer verujte mi, idi gde hoćeš, kući se uvek vrati i nikad nemoj da zaboraviš gde ti je zavičaj, gde su tvoji koreni. Dobrica Ćosić to je lepo rekao. Ti ode se, Beograd? Mi ostajemo ovde da tražimo neku novu Jovanu, neku novu klinku koja će rasti pored nas i koja će verovatno isto imati neku svoju kvalitetnu priču, jer priče bez ponavljanja nisu priče. I pomozite joj, medijskom podrškom, pomozite talentovanim ljudima koliko god možete. Ja ću to učiniti ukoliko budem mogla. Mene su kao talentovan u početku mnogo osporavali, ali su mi na kraju moja gimnazija, moj profesor u gimnaziji, direktor iz gimnazije su na kraju, stvarno su bili fair prema meni, ja iz gimnazije nosim najlepše trenutke, toliko su cenili moj trud i rad u toj gimnaziji, isto toliko koliko su u osnovnoj školi osporavali. Nadam se da će u Beogradu, već su počeli da cene ono što jesam, te neke moje osnove, te moj temelj. Pomozite vi koliko god možete. Opet sam rekla, ukoliko vi date maksimum, kreće reforma, kreće sve. Eto, to je moja poruka. Neka ljudi, bitno je samo da se ljudi vole, da poštujete jednog drugog. I ako ga ne volite, budite realni. Ako je najbolji, recite najbolji, bez obzira da li ga volite ili ne volite. Ako je devojka lepa, recite da je lepa, nemojte da kažete ima krive noge, ružna je. Ako je vi ne volite, budite realni. Jer ukoliko ste realni, realno će vam se vratiti u životu. Ukoliko ste nerealni, bit ćete neuspešni i neostvareni ljudi. Zapamtite to što vam kažem i volite se šta drugo. Eto, to je moja poruka. I gledajte svoj život, nemojte tući. Poslušat ćemo tvoju priču. Nije bitno koliko